iznogudu, izdanju čarobne knjige, radi se o petom integralu u kom se, kao i obično, sadrži tri albuma. Kad sam radio klip o prethodnom integralu, rekao sam da ti rani iznogudovi albumi, uslovno rečeno, se mogu tako nazvati, zapravo radi se o kompilacijama više priča, tako i ovaj prvi album koji otvara ovo integralno izdanje sadrži nekoliko kraćih priča koje su solidnog kvaliteta i u čijem čitanju sam zaista uživao. Kažem, imam baš simpatije za ovaj serijal. Međutim, drugi album u ovom integralu ima jednu drugačiju formu, pa je svaka stranica predstavlja jednu, da kažem, fikciju, kada bi Iznogud, recimo, bio ministar za rat, kako bi se ponašao, evo, možemo da vidimo, pa onda da sam ministar za energetiku, da sam prodavac čilima i tako dalje. Zanimljivo da u ovom albumu imamo krupnije kadrove, daleko manji broj slika po stranici. Mislim, ako se ne varam, da su autori uradili još najmanje jedan takav album. Nije ni on loš, kažem, ima sigurno 30-ak ovih priča, nisam siguran, i osciliraju po kvalitetu, neke su baš zanimljive, neke su znatno manje zanimljive, ali, kažem, interesantno je, pročita se bukvalno za 30-ak minuta. Treći album u integralu je kompletan, tako da verovatno od ovog albuma počinju te celovite epizode koje su u potpunosti odgovaraju tom francuskom formatu od 50-ak strana. Radi se o priči koja najavljeno je da će da se bavi Iznogudovim detinjstvom, pa sam očekivao nešto drugačije. Međutim, nije ni ovo loše, jedna čarobnica je bacila neke čini na dvorac, pa su se ovi glavni akteri, Iznogud, diletanti i sam kalif, pojavljuju i kao deca, pa u isto vreme imamo u priči prisutne njih kao stare ljude, onakvim kakvim jesu, ali su prisutni u isto vreme kao deca. I tu ima takođe zanimljivih situacija, radi se o jednom simpatičnom albumu. Kažem, integral Čarobne knjige ima tri albuma, ja ih posjedujem tri, vidjet ću, verovatno ću da nastavim da ih nabavljam, nije mi baš u, kažem, vrhu prioriteta, ali Iznogud kao strip mi se zaista dopada.